Balični tom. Balada o Daltonima. Pustit ćeš ga da peva? E, gospodine, hoćemo igračice! Samo napred, Mile, pevaj! Ispričat ću vam priču istinitu o kauboju na divljem zapadu. Govori sporo, brzo poteže, to ta lični tom je čuva zakone. Kada ta lični pristiže, bežite banditi, zatvor idete. To je zatvor za Daltone, al njih je baš briga. Slušajte baladu o Daltonima. Pa neću, nije u redu. Ajde, otvaraj. Ja sam osuđen, zar ne? Imam pravo da budem u zatvoru kao i ti. Imaš valjda opet neki napad. Da, nije valjda opet neki napad, Džo. Kad izađem odavde, središu tog taličnog toma. Ako već ne bude gotov. 4200 godina teškog rada, tako je sud rekao. Nije loše, ali usta tri obroka dnevno, to je baš dobro. Smotani, morat ću da te urazumim. Ej, Daltoni, neko vam je došao u posetu. Nama? Ko bi nama došao u posetu? Ne poznajemo previše ljudi. I one koje znamo ne pričaju sa nama. U stvari znamo samo jednog ko ne pobegne kada smo mi tu, a to je talični. Talični Toma, dajte ga meni! Dajte ga meni! Pa gde si? Pokaži se! Ovde sam. Ja sam Augustus Betting, advokat. Vama na usluzi. Vi ste gospoda Daltoni? Tako je. Ja sam Joe, pored mene William. A ovo je Jack. Da, tako je. Jedan, dva, tri. Pa ostaje samo Averil. Averil, pa ja sam. Gospodo, imam dve vesti. Jedna je loša, druga je dobra. Počet ću sa lošom, ako nemate primedbi. Imam tužnu vest da vas obavestim o smrti vašeg strica Henrya Daltona. Čujete li, momci? Stric je mrtav, ne mogu da kažem da smo ga poznavali. Da, vodili su ga kao primjer. Izgleda da je stric bio opasan tip. Nikomu nije bio ravan. Banke, kočije, vozovi. Kako je stric Henry umro? Obešenje, prirodna smrt. Šta da se radi? Doneo sam njegovu posljednju sliku, u slučaju da želite da ga vidite. Zar nije isti kao tata? Nego šta? Baš zgodan tip. Možemo li da čujemo tu dobru vest? Pre nego što je napustio ovaj svet, Henry Dalton je ostavio testament. U kome navodi vas, kao svoje jedine naslednike. Znači sve je ostavio nama? Hvala ti, striče Henry. Ali za to postoji jedan uslov.
mi? Da vi budete oružje osvete vašeg strica. A to znači? Prostim rečima, Henry Dalton želi da... eliminišete sudiju i porotu koja ga je osudila. Oh. Nasledstvo je zadržano dok ne završite ovu malu formalnost. A reci mi, je li to sve? Samo da smaknemo par tipova? Nema problema. Dajte imena i da završavamo. Čekajte, pošto je vaš stric želeo da se osigura da će njegove želje biti ispoštovanje, imenovao je nekog ko će to da kontroliše. Samo na osnovu njegovog svedočenja ja mogu da vam predam pozamašnu sumu koju vam je stric ostavio. Dobra, dobra. Ko će da nas nadgleda? Jedini pošteni čovjek koga je vaš stric znao, a to je gospodin Talični Tom. Talični Tom! Talični Tom! Talični Tom! Ostavljam vam spisak ljudi kojih morate da se rešite. Ako ne budete uspeli, bogatstvo Henrya Daltona ide u dobrotvorne svrhe. Hvatit ćemo Taličnog Toma. On mora da bude sa nama dok sređujemo tipove sa stričeve liste. On neće hteti. Ponudit ćemo mu deo nasledstva. Ali to nije u redu. On je naš stric. Ako hoće nasledstvo, neka obese njegovog strica. Znam. Ali kada nasledstvo bude sigurno kod nas, opljačkaćemo Taličnog Toma. Ali ako ga sredimo, nećemo moći da mu damo njegov deo. Tačno. Da ti objasnim. Nemamo vremena. Moramo da pobegnemo. Da li ste sakrili pijuke? Idemo sada. Iskopat ćemo tunel. Hej, Joe. Jesi li rekao jedan tunel? Zar ne treba četiri, Joe? Ako kopamo samo jedan tunel, predlažem da bacamo novčić. Svi idemo kroz isti tunel. Da li vam je to jasno? Samo jedan tunel. Kažem jedan za sve. I svi za jednog. Zar nam ne treba plan, Joe? A? Samo ćemo da kopamo pravo. Ne postoji drugi put. Pravo je pravo. Kuda god da idemo. Moram da smo prošli zid. Sad moramo da kopamo na gore. Izašli smo na površinu, Joe, ali je mračno. Sigurno je noć. Čekaj, upalit ću šibicu. Zabranjeno korišćenje plamena. Ej, Joe, mislim da smo u skladištu dinamita. Upravniče, na prozivci su svi bili prisutni osim Daltona. Dobro je da nema ljudskih žrtava. Da, ali nema ni buvare, gospodine. Gospodo, odajmo počast nestalom, najvernijem i najčasnijem sluzi pravde. Svi smo se divili njegovoj pameti, njegovoj posvećenosti i prirodnom instinktu njegove vrste koji je doveo do savršenstva. Gospodo, počasni pozdrav u sećanje na buvaru koji je pao, to jest raznesen, dok je bio na dužnosti. Zatvor? Gde je zatvor? Zatvor je nestao. Zatvor je ukraden. Vidiš, Joe, bio sam u pravu. To jeste bilo skladište dinamita. Siguran sam da sam ih video u zatvoru. Možda su oni lopovi. Bolje bi bilo da ih pratim. Ej, Joe, neko nas prati. Onaj zatvorski pas iza nas je. Buvara? Nema problema, bezopasan je. Pravite se da nije tu. Šta ćemo sad, Joe? Treba nam oružje da uhvatimo Taličnog Toma. A gde ćeš da ih nađeš u preriji? Ne znam.
ali ovde smo da sprovedemo u delo poslednju želju strica Henrya. Da, on nas posmatra odozgo. Pomoći će nam. Aleluja. Revolveri na prodaju! Revolveri na prodaju! Najbolji kvalitet! Tobias Willis ima najbolju ponudu na zapadu! Želimo 8 komada! Našli ste mušterije! Imate sreće! Ha, ha. Dobio sam isporuku najboljeg kvaliteta! Ništa ne puca bolje! Sa ovima svako pogađa metu, čak i smotanko! Baš nam to i treba, zar ne, Joe? Avele, umukni! Valjda su napunjeni. Da, a opasače dobijete besplatno. 12 dinara je jedan revolver. To je 38 dinara. Pre će biti 62. Pre će biti ništa. Produži dalje. Ne zaboravi da si rekao da ništa ne puca bolje. Da, čak i smotanko može. Averele, umukni! Ovako je svaki put. Napuštam ovaj posao. Prodavaću nešto drugo. Naprimjer, konje. Da, ne mogu da te upucaju konjem. A? Salon. Hej, evo Tobiasa Willsa, prodavca oružja. Ne izgleda dobro. I nisam dobro. Ha, opet sam opljačkan i to sopstvenom robom. Bila su četvorica bandita dole na stazi Bend Gulch. Četvorica? Da, jedan se zvao Joe, a jedan Averell. Rekao bih da su u nekakvom srodstvu. Daltoni. Daltoni? Ali razneti su u eksploziji dinamita. Nije ništa ostalo od njih. Znači, to su duhovi! Opljačkali su me duhovi! Opljačkali su me duhovi! Duhovi ili ne, proverit ću to. O, svidjet će ti se ove. Poslednji model. Lake, elegantne, sigurno su udobne. Uvek ista priča. Sve otpakuješ, a ništa ne kupe. Konji su najgori, šefe! Vole da biraju! Slušajte, neko dolazi u zaklon. Hej, hej ti, dođi. Čuješ li? Brzo. Buvaro? I ti si preživao eksploziju. Šta radiš ovde sam? Možda si povređen. Šta sad ovaj hoće? I on mi izgleda kao neko ko bi mogao da ukrade zatvor. Da nisi slučajno video Daltone? Daltoni su to! Deži ruke, momče! Imamo iznenađenje za tebe, kauboju. Nećemo da te upucamo. Naprotiv, imamo predlog za tebe. Odbiješ, upucat ćemo te. Ako prihvatiš, dobijaš deo nasledstva. Dobro, kauboju, šta kažeš? Ako dobijam deo, u redu. I ne samo što ću biti svedok, nego da bih dokazao da sam dorastao, pomoći ću vam da smaknete te koji su vam osudili strica. O, i mene je prevario. Prvi na listi je tip koji se zove Ming Li Fu. Ima radnju u Travagradu. Joe, užasno sam gladan. Omokni. Moramo da nabavimo konje. O, da, ukusni su. Konji na prodaju, konji na prodaju. Duhovi, opet su se vratili.
li nas se baš plaši? Video je da ste opasni. Nemoj i ti to da zaboraviš, kauboju. Dobrodošli u Trava grad. Hotel Trava grada. Berbernica Trava grada. Izgleda da je ovo Trava grad. Da, a ono nam je prva mušterija. Ming Li Fu. Ako hoćete, ući ću prvi i završit ću s njim. Misliš da smo naivni, kauboju? Još uvek ti ništa ne verujemo. Ti samo treba da posvedočiš. Lepo. Dobri stranče, upravo si popio vodu za pranje. Šta sam? Ovo nije kineski restoran? O ne, ovo je vrlo dobra pelionica, kao što lepo piše na onom znaku ovde. I ne zamerite mi što sam direktan, ali izgleda da su vam potrebne moje usluge. Ako želite, možete dati odeću Lifu. Nismo došli da operemo odeću. Ti si od onih koji su stavili omču stricu Henryu. Čekaj! Čekaj malo! Možemo i da se sredimo kad smo već u perionici, a? Ne razumem, Joe. Zašto ga nismo upucali? Odeću smo morali da operemo, nema šta. A pošto ćemo da ga upucamo, čim nam vrati odeću, pranje će biti potpuno besplatno. O, Joe! Imaš sjajan smisao za humor. Već je gotovo? Ne još, Lifu je žao. Poštovane mušterije će uskoro biti zadovoljne. Hej, on nam beži. Šta ćemo sad? Vraćaj ga. Čekajte malo, ne možete takvi napolje. Svi će da gledaju vas. Da, pa, hej, pa ti si obučen, možeš ti? Hajde, mi ćemo da nađemo nešto u radnji da obučemo. Hej, Ming Li Fu, čekaj. U redu je, Ming Li Fu. Hoću da razgovaramo. Samo da razgovaramo. Saslušaj me. Dobar razgovor, a? Samo da razgovaramo. Neću moći da dišem ako me ne pustiš. Jo, kada ću da prestane? Dobro, gde je Kinez? Pridružio se precima. Idem ja da proverim. Lifu je upucan! Hajdemo, jurit će nas ceo grad. Lifu! Šta se događa? Lifu! Zašto je upucan? Vratite se! Šta se događa? Gde su nestalo 4 zatvorenika? Nema veze, pratit ću ostale. Moramo da nađemo drugu odeću. Gde ćemo ovako obučeni? Da, ovi cvetići nisu baš u mom stilu. Izgledam debelo. Naći ćemo neku radnju kada stignemo u grad. Tobias Wills, odeća. Dosta mi je života na putu. Strašne se stvari dešavaju. Stigle su ti prve mušterije. Dobro, dobro, stižem. Opet mi. To je to. Liči na zatvor. I jeste zatvor. Sljedeći koga moramo da sredimo je Tadeusz Collins, upravnik zatvora. Ali Joe, ne smemo unutra. Neće hteti da nas puste napolje. Nismo morali ni da bežimo ako ćemo samo da ušetamo nazad. Ne mislim da idemo na ta vrata. Iskopat ćemo tunel. Mislim da to neće uspjeti, Joe. Znamo kako se kopa tunel kada bežimo, ali da bismo ušli... Upravo si, Averele. Znam, poslaćemo tebe, kauboju. Uđi u zatvor i vrati se sa upravnikom. Čim budete izašli,
upucat ćemo ga. Dobro, ali ako hoćete, ja ću da ga upucam u zatvoru. Ne, izvedi ga i to je sve. Ako svako radi svoj posao, upravnik će biti zaštićen. Ima li koga? Ima li koga? Da li je neko tu? Vi ste Tadeusz Collins, upravnik ovog zatvora? Jesam Tadeusz Collins, ali nisam upravnik zatvora, jer zatvora nema. Baš čudno, jer mi ovo liči na zatvor. Nije zatvor, jer nema zatvorenika. A zatvor bez zatvorenika je kao pasulj bez mesa, kao dete bez majčinske ljubavi, kao ruža bez mirisa. Više nemam zatvor. A gde su zatvorenici? Pobegli su, svi su pobegli. Bili smo kao porodica. Pazio sam ih kao svoju decu. Razmazio sam ih. Ali misliš da su mi zahvalili za to? Dođi da vidiš, stranče, dođi da vidiš. Iskopali su tunele po celom zatvoru. Da li znaš da su podmitili čuvare da im pomognu u kopanju? Čuvare sam naravno otpustio. Poslednji zatvorenik je morao sam da kopa. Tako mu i treba. Sve što mi preostaje da pokupim svoje stvari i odem sam. Idete li kroz vrata? Da. Razumem da je to neobično ovde, ali... Bolje da objasnim. Da li ovde postoji neki tunel? Da, tu ispod tepiha. Zatvorenik koji je čistio kancelariju ga je iskopao. Čovek kome sam verovao. Čekajte da vam objasnim zašto treba da idete kroz tunel. Dosta mu treba da izađe iz zatvora. Misliš? Da ti je trebalo 40 godina. Hvala, talični tome. Žao mi je samo zbog jedne stvari. To što će neko sesti za taj sto i on će postati upravnik ovog zatvora. Ne brinite, gospodine. Neće biti drugog upravnika ovog zatvora. Evo taličnog Toma. Ali sam je. Gde je upravnik? Odbio je da pođe. Odbio da pođe? Da, odbio je da napusti radno mesto. I onda šta da radimo? Kaže da ako neko želi da ga natera da izađe, moraće da digne zatvor u vazduh. Imam ideju. Raznećemo zatvor i upravnika s njim. O, odlična ideja, Joe. Ali kako ćemo to da uradimo? Da. Da bismo razneli zatvor, potreban nam je dinamit i nekoliko ašova. Dinamit i ašovi na prodaju! Dinamit i ašovi na prodaju! Baš je čudan ovaj tip. Izgleda da sa njim ne može da se razgovara. Upravo si. Pobegne čim vidi neku mušteriju. Dosta priče. Na posao. Smo stigli. Daj dinamit. Izvoli, Joe. Postavit ću dugačak fitilj da možemo da ga upalimo napolju. Dodaj, Jack. Ne, Joe, nije kod mene. Nije kod mene. Kako da ga nađemo u mraku? Čekaj, Joe, ja imam šibicu. Odlično, uspeli ste. Pretražio sam ruševine i nema žive duše. Zatvor je nestao u celosti, a i upravnik sa njim.
Što? Opet su to uradili? To je drugi zatvor koji su ukrali. Nepopravljivi su. Oni su nepopravljivi. Sljedeći tip se zove zmijsko pero. Indijanski je vrač. Živi u sred žedne pustinje. Žedne pustinje? Pa, gore bi bilo da je gladna pustinja. Prerija je vrlo zelena, leptiri tu lete i sunčan je dan. I potok kroz travu žubori sa, vodopad sklanine pada bučanija. A do pustinje nema ograde, kurerni je vruće, tamo peče sve. I ptica što leti bude pečena. Poslušajte baladu o Daltonima. Ozbiljno, neko je ukrao scenografiju. Ej, imate li vode? Ne, Joe. Nisi me poslušao. Rekao sam da nismo poneli dovoljno. Upravo je. Trebalo je da ga poslušaš. Presušili smo, Joe. Slušajte, ja sam glavni ovde, a ne on. Pošto nemamo vode, mislite na nešto drugo. Pevat ćemo. Donesite mi pivo, pivo, momci, jedno ledeno, molim, jedno ledeno. Amerele, umukni! Pogledajte, njegov vigvam! Hej, zmijsko pero! Ti čekati, ja se kupati. Kupa se! Šta bledoliki hoće? Čak i u pustinja, čim početi kupati? Neko zvati. Treba nam voda. Voda. Čekaj malo. Ti si onaj koji je presudio stricu Henryu. Ag. Došli smo da te upucamo. Ali treba nam voda, Joe. Joe, presušio sam. Prvo posao. Upucat ćemo ga. Posle ćemo da pijemo vodu. Upucati zmijsko pero. Nema voda. Ovo žedna pustinja. Bledoliki šašav ako misli naći voda. Da, da. A kada za kupanje? Ja biti vrač, imati jaka čarolija. Ako upucati zmijsko pero, ti nemati voda. Voda ide sa čarolija. Onda nam prvo daj vodu, pa ćemo da te upucamo. Haha, to mi ima smisla. To imati smisla. Ti čekati tu. Bledoliki, ti ne biti žedan. Da, ali prvo da popričamo. Da ne uvredim crvenog brata, ali ta voda mi je sumnjiva. Bledoliki, imati mozak ispod šešira. Biti u pravu što sumnjati, voda biti puno jaka. Pošto sam se napio, ti crveni, sada ću. Ja staviti žablji prah u voda. Žablji prah u pustinji? Zmijsko pero imati i pećina. A usput, jedno hladno pivo za bledolikog, limunada, sladoled. Šta će žablji prah da im napravi? Samo prelepi snovi. Sada imati vremena za pričati. Čuti to. San počinjati. Thank you.
The fingers of your hand sticking together like a brother should. Without each other we never could. It's understood me the handsome gun is known as Dalton's, dancing like feathers on a string. Witty and charming and so very chic, you'll have to admit that no one could be so neat than the famous Dalton boys. Joe, probudi se! Gde je zmijsko pero? A?
Upucao si ga, zar se ne sjećaš? Jesam. A, da! Da nastavimo, ovde smo završili. Da, upravo si, kauboju. Ustajte, momci! Ne brini za povratak, stari druže. Sredio sam sa zmijskim perom. Rekao je da nećemo ostati bez vode. Kakva klima? Ne znaš šta da obučeš. Kada ćemo da jedemo? A, čivaua! Šta ti je sa prstom, Pančo? Za malo da ga odgrize. Pas? O, ne, ne, pas karamba, onaj tamo visoki. Moraš brzo da makneš ruke kada spustiš tanjir. Konovar! Čuli smo da doktor Aldous Smith živi negde u blizini. Jel doktor Smith? Si, poznajem ga. Bio je tu jutros, onda je otišao na sever. Brzo ćete ga stignete. Odlično, krećemo. Senjor, pre nego što krenete... Ja plaćam. Dobro, ako baš hoćeš. Druže, izgleda da znaš doktora Smitha. Si, poznajem ga, dobar je drug. On je malo, kako da kažem, senjor, malo je šašav. Ali nikome ne smeta. Njegove flaše su napunjene vodom. Osim njegove lične flaše. Sa pićem od kaktusa i ja lično ga snabdevam. El doktor vodu koristi samo za kupanje. Čekamo te, kauboju. Stižem. Da probate, senjor. Možda drugi put. Adios, amigo. Oh, moja draga, Clementine, la, i tako dalje. Oh, moja draga, Clementine. Bum, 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 bum. Žive Oskilipiuse, sipat ću ti jedno čim budemo stali. Mislim da nas stižu pacijenti. Začekat ćemo ih. Ti si doktor Aldous Smith? Vona usluzi, gospodo. Po vašoj žurbi rekao bih da sam vam potreben. Da, tako je, slušaj. Uveravam vas da ste došli kod najboljeg. Diplomirao sam na više univerziteta, da ih sad ne nabrajam. U flašama imam nešto što će vam vratiti zdravlje i snagu. Slušaj, nismo došli zbog... Da, što se tiče vašeg zdravlja, prijatelji, ne bih da vas zabrinjavam, ali u lošem ste stanju. Vidim na vama ozbiljne simptome opadanja i nemoći. Čak i golim okom se vide problemi sa jetrom i slab stomak. Imate tu pogled klimava pluća, mlitave mišiće. Ti tamo visoki, stanje tvojeg mozga me duboko zabrinjava. Što se tiče životinje koja blago podsjeća na psa, izgleda da imaš školski primer sjajnog smisla za humor, kome se priroda ponekad prepusti. Sve je to moglo da bude tragično da niste usput sreli Aldousa Smitha. Ja sam u stvari izumitelj, ne, šta to pričam, dobročinitelj čovečanstva. Nakon dugih godina proučavanja, konačno sam uspio da napravim... Mokle veše! Eliksir koji leči sve i svakoga čoveka, čak i zver. Eliksir. A ovaj eliksir ne prodajem za 100 dinara, ne prodajem ga za 50, čak ni za 20. Cena je prava sitnica. 5 dinara za flašu. Ne radim ovo zbog zarade, već da bih nastavio istraživanje od koga će celokupno čovečanstvo imati koristi. Dobro, pošto odbija da sluša... Čekaj, Joe, nešto se ne osjećam najbolje. Možda eliksir može... Ja, nije mi dobro. Zašto prvo ne uzmemo eliksir? Ne možete! Mada nija baš nisam u najbolje formi, pa... Doktore, da li je ovo ovde eliksir? Ne, to nije lek, to nije na prodaju. Je li opasno? Vrlo opasno, ali moj eliksir... Je li otrovno? Tačno, jeste, otrovica veoma jak. Ovo je dovoljno da zbriše pleme apača, konjički puk ili irca u punoj snazi. Znam šta misliš, Joe. Jel? Jeste odlična ideja. Šta? Ja? Da, tvoja ideja da damo doktoru da popije otrov i tako uštedimo municiju. Tako je. Eto, momci, vidite?
odlična ideja. A imam još takvih. Popij svoj otrov, šašavi. Da popije moj, pa zašto? Zato što si bio u poroti koja je stavila omču stricu Henryu, eto zašto. Pij, da ne trošim metak. Pa morat ću da poslušam. Čovjek od nauke će nestati, žrtva neznanja. Ali pre nego što prerano skončam, volao bih da vam ispričam nešto. Pij! Dobro, zbogom, čovečanstvo će jednog dana zažaliti. Nema leka, tako rekli su nam, za one što zlato traže ceo dan. Kopaju i otimaju svom snagom sad, al njihov trud će ipak biti uzaludan. Iz celog sveta sve do Jukona, jer uhvatila njih je zlatna groznica. I kopaće do zadnjeg rumena, slušajte baladu o Daltonima. Ej, znaš li Toma O'Connora? Tom O'Connor? Naravno, on radi gore na brdu. Stari Tom nikad nije našao zlato, mada je prekopao brdo u svim pravcima. Malo je pošašavio, poteže na svakoga komu se približi. Dugo ga niko nije video, možda nije živ, ko zna. Tom O'Connor je sljedeći na listi. Idemo. Ulaz u O'Connorov rudnik ne deluje prijateljski. Budite pažljivi. Ako hoćete, ja ću prvi, onda... A nećeš! Idem sam! Ja sam glavni! Jesi, ali... Neće ni jedan da ide prvi. Neka ide buvara! Šta je ovo? Mora da je igra! Šta treba da radim? Pa, jedna stvar im se uvek svidi. Sešću kao da molim. Kad malo bolje razmislim, kauboju, idi ti prvi da vidiš jel čisto. O'Connore! O'Connore! Čekaj malo! Ti si mi pucao u cev puške! To nije u redu! Verovatno si je savio! Dobro, pucaj i završi s tim. Nisam došao da te upucam, nego da razgovaramo. I to brzo. Ne sviđa mi se. Gde je do sad? Možda je pogođen. To bi bilo loše. Mora da svedoči da bismo uzeli nasledstvo. Aj, voleo bih da ga ja sam upucam. Pogledaj, Joe. Gde je Tom O'Connor? Ne znam ni sam. Kada sam ušao u rudnik, nikoga nije bilo. Samo ova stara puška koja je lebdela. I sama pucala. Šta to pričaš? Tako je bilo. Ne sviđa mi se ovo. Unutra je baš sablasno. Možda je u pravu. Onaj tip dole je rekao da Toma O'Connora dugo niko nije video. Možda nije živ. Samo je nagađao. Kažem vam da se sakrio u rudnik kad nas je video. Ulazimo unutra. Ideš li, kauboju? O ne, ja se ne vraćam. U svako doba mogu da se borim protiv bandita, ali ne protiv nečega što ne razumem. Pa šta, ja se stalno borim sa onim što ne razumem. Zaboravi, Averele! Naš heroj je kukavica. Čekaj nas ovde, kaubojo. Mi ćemo da potražimo O'Connora. Kažete da ćete da krenete u nepoznato? U ovim kolicima? Kolicima? O, da, dobra ideja. Uskačite. Hej, Joe, da ja ostanem sa taličnim Tomom? Neko mora da ga čuva. Ulazite u kolica. Imaj
neće vožnju koju neće skoro da zaborave. Znaš, sam sam postavio šine. Svaka čast. Moraš malo da se odmoriš pre završne scene. Zdravo. Počinku. Mi nismo želeli da vas udemirimo, gospodine duše. Mi tražimo nekog Toma O'Connora. A šta želite od Toma O'Connora? Ništa, hteli smo samo da ga upucamo, ako nije problem. Nema potrebe. Ja sam Tom O'Connor. Skrenuo sam i poginuo dok sam tražio zlato. Žao mi je, ali ne možete da upucate duha. Ipak, razmišljam da vas povedem sa mnom u podzemni rudnik. Ajde, podigni. Podigni. Šta sad ovaj hoće? Evo šta, smotani. Upucali ste ga? Nismo mogli, jer nije živ. Izvoli pa proveri, kaubojo. Verovat ću vam na reč. Podižem za 100. Pratim. Gledaj sad. 4 keca. Informaciju. Tražimo tipa koga zovu Sam Igra. Čuli smo da ovde boravi. Sam Igra? Više nije ovde. Nije dobro za njega da se kocka ovde. Jednog dana video je svetlost i pokajao se. Sada je poznat kao prečasni Sam. Postao je propovednik. Naći ćete ga u crkvi dole niz ulicu. A sada šta pijete? Da, dobro, dobro, idemo. Idemo. Odakle sad ovo? Znači opet 5 keča u igri, a? Hvala, pozdrav. Pastir vodi nas do polja zelenih gde jagnjaci ur nas su i na polju tom bit će veseli. Aleluja!
svetlosti. Pazite, jer nećete sa obeleženim kartama, sestre moje, naći svoje mesto u večnoj partiji pokera. Čak nijako imate 4 keca, ne zaboravite da đavo može da izvuče Flash Royale iz svog paklenog rukava i da vas odvede pravo u... Sem igra! Hoću da popričamo. Tiše! Sramota! Ali, samo da, jeli... Sedi dole! Skinite že šire! Šešir. Kao što sam hteo da kažem, drage sestre i braćo, zamislite da je ponos poput fula, kečeva i kraljeva, a opet taj ful može da izgubi od najmanjeg pokera. Zato zapamtite, drage sestre, uvek se kladite na čast i poštenje. Samo tako ćete biti sigurne da ćete pokupiti najviše uloga. Amin! Dobro, evo sam... Sedi dole! A sada, kao što to radimo svake nedelje, igraćemo loto. Podsjetiću vas da svaki listić košta 5 dinara i da prihod ide u humanitarne svrhe koje ja vodim. Gospođo Worthless Penny, da li biste bili ljubazni da podelite listiće? Broj 41. To je to, dobio sam. To je divno, prečasni. Vi dobijete svake nedelje. To je čudo. Nebesa vas zaista čuvaju, prečasni. Aleluja, u ruletu i životu pobedit će baš one što daje najveću ponudu. Kolo sreće se okreće za nas, aleluja, nek čuje se naš glas. Aleluja! Jedva čekam naš sljedeći susret u nedelju. Tada ćemo imati 100 za rulet. Hvala vam na prilozima. Idite u miru. Da porazgovaramo, prečasni. Skloni se, kauboju. Ovaj je moj. Upozoravam vas da je smrtni greh da kradete priloge. Bolje da dobijete u bacanju kockica. Sve ili ništa? Tišina! Dobro, se me igrao. Ti si na listi onih koji su osudili strica Henrya Daltona. Mi smo došli da te upucamo. U redu, prepustite meni. Vi sačekajte ispred. Rekao sam ti moje! Pomoli se, prečasni. Ali, Joe, mogu da... Nema potrebe za svađom, prijatelji. Spreman sam da sretnem velikog krupijea i dobrovoljno se prepustim sudbini božanskog ruleta. Molio bih samo jedno, da odigram jednu partiju pre nego što odem. A šta bi da igraš? Ruski rulet. Jedan metak u burencetu koje ću vrteti dok velike krupije ne pozove. U redu? Zaslužio je, Joe. Ispunimo želju. Kladim se u 10 dinara da gubi u prvom pokušaju. Dobro, dobro, samo napred. Idem da proverim, da budemo sigurni. Morat ću da svedočim. Požuri! Neću da me opet uhvate one gospođe! Ne brini, prijatelju, sve su bili ćorci. Čudo! Kladio bih se da jeste. I ja bih, prijatelju. Stoj! Evo ga. Ne vidim ništa, Joe. Ovde nema ničeg. Ima! Ima ono. Sljedeći na listi je Bud Bugman, mašinovođa na železnici. Svake nedelje upravlja vozom od Flagstaff Benda do Rock River Depoa. Prolazi ovuda. Samo treba da sačekamo. Joe,
Da. Znaš li kako ćeš da ga zaustaviš? Možemo da napravimo barikadu od drveća. Ovde nema drveća, a nema ni kamenja. Možemo da srušimo most. Ovde nema mosta. Možemo da ga napravimo. Jedino što možemo je da ga izbacimo iz šina. Ali to nikad pre nismo radili. Nije teško ako znaš kako. Dobro. Vuci. I vuci. I vuci. I vuci. I vuci. Zar ovo nije moglo samo sa jednom šinom? Možda jeste, ali ovako su nam šanse mnogo veće. To je tačno. Bagman? Da, ali nije vreme za upoznavanje! Pokušavam da zaustavim voz! Nastavi, dodaj gas, ubrzaj koliko može! Da li si šošot? Uradi kako kažem, čuješ? U redu, Bolte, čuo si ga, založi! Ali Bode, poginut ćemo! Ako to ne uradiš, upucat će me! To je gore! Stani, stani, žalit ću se kompaniji! Pipi, pas je protrčao kao da ga đavo juri. Zašto je to uradio, Juane? O, bilo bi teško da ti objasnim, Pepe. Da se vratimo na posao. Ne možemo da znamo gde je kraj ovog putovanja. Samo nastavi, moram nešto da ti objasnim. Poručniče, izaberi šestoricu da poprave ogradu. Da ovuda nije slučajno prošao voz. To je naš voz. Desilo mi se da mi voz pobegne, ali prvi put sam ja pobegao voz. Gde je mašinovođa? Gde je Bud Bagman?
Bilo je on ili ja, Joe. Pokušao je da me izbaci iz kabine. Tako je, upucao ga je, a onda ga izbacio iz voza. Upucao ga na kvarno. Uhapsite ga, gospodine, kogod da ste. Dobro, idemo. Hej, bade, nasamarili smo tipove, a? To nije razlog da duvaš nos u moju kapu. Matthias Bones, pogrebnik. Dobro jutro, lepotane. Eno ga. Matthias Bones, poslednji porotnik. Sredeću ga. Hej, čekaj, Joe. Samo ti i talični Tom pucate u ljude. Mi ne radimo ništa. Upravo je, Joe. Ovo je poslednji porotnik. Poslednja šansa da se i mi zabavimo. Znate šta bih ja voleo? Da uradimo sva četvorica to kao porodica. To nije loša ideja. Čuješ li? To nije loša ideja. Ali ja ga ne bih upucao u gradu, jer znam Tumbleweed Springs. Ovde ljudi poštuju zakon. Ništa za mene danas, šerife? Ništa, Bunse. Narod je miran. Nema mesta za zloće u Tumbleweedu. Ipak, ne škodi da svratim s vremena na vreme. Zar ne, šerife? Pozdrav. Dobro jutro, doktore. Kako ide naš posao? Od jutros? Rekao sam ti da mi se ne obraćaš u javnosti. Dođi da jedeš, Jake, gotovo je. Idem, tata. Slušaj, Joe, bolje da ja pratim ovog Bonesa. Pre ili kasnije će da napusti grad. Ja mogu da vidim kuda je krenuo, a vi mu tada napravite zasedu. U redu, kauboju, ali pazi, ruke dalje! Ovaj je naš! Naš! Čime da vas uslužim? Neću da zanovetam, samo neka je hladno i jako. Da porazgovaramo? Potrebne su vam moje usluge? Pa, ne baš sad, ali... A, imamo stranca u gradu, zar ne? Ako želite, mogu sad da vas izmerim. Biće brže kada za to dođe vreme. Znate, prihvatam i rezervacije unapred, pa ako želite... Gospodine Bones, ovde sam da sprečim da vi ne postanete svoja mušterija. A, kauboju! Pogrebnik kreće svojim kolima danas popodne. Gde kreće? Posao mu slabo ide, pa ide da ga potraži. Krenuće starim putem koji ide iz južnog kraja grada. Najbolje mesto za zasedu je kod ovih crvenih stena. U redu, kauboju. Idi i čekaj u Palomino City-u. Tamo ćemo da se nađemo. Dobro, kod crvenih stena. Znaš šta treba da radiš? Budi miran dok te našminkam. Ko bi rekao, i beli konj je ukraden. Uskoro će. Dobro, ja ću da ostanem kod ovih stena sa Williamom. Jack, Javerele, vidite iza stena na drugoj strani. A kada bude bio između... Uspeli smo! Zabavno je kad radimo zajedno kao porodica. Morat ćemo ovako češće.
Da tata i mama mogu da nas vide. Da li se sećate kada smo bili mali i kad su nas vodili u pljačku? Naravno da se sećam. A kada smo se vraćali kući, oni bi zapevali, a mi bismo se pridružili. O, daj mi konja! O, daj mi konja! Gdje bi zoni lutaju? Gdje se jeleni i srne igraju? Gdje sve je divno kao san, a nebo plavo čitav dan? Rode. Da! Gde su ljudi u ovom gradu, kaubaju? To je to. Svi su na rodeju. Zabavljaju se. Jeli? E, mi smo ovde poslovno, ne zaboravi. Sredili smo sve porotnike i ostao je samo sudija Gruvi. On je naredio da se presuda izvrši. Kad njega sredimo, nasledstvo je naše. To neće biti lako, a pokazat ću vam zašto. Eno vašeg sudije Gruvija, predsedava žirijem. Ne možete da mu priđete. Dobro. Šta ćemo da radimo? Posle rodeja sudija će da održi prijem za sve učesnike. Tu će biti moguće prići mu i upucati ga. E sad, ako se prijavite za rodeo, bit ćete pozvani na prijem. Dobra ideja. Vrlo dobra ideja. Vrlo, vrlo dobra ideja. E? Sljedeća disciplina je vezivanje teleta. Baš sjajan način da provedete popodne. O, šteta. Izgleda da sam izgubio zatvorenike. Aha. Eno ih na drugoj strani. Potreban je instinkt i uz njega dobar nos. Šta sam ovo vezao? Nije dovoljno pametno da bi bilo tele. Naš je, gospodine. Ne ostavljajte svoje đubre za sobom. Ne morate ništa da osvojite, već samo da učestvujete. Buvara vam je dala primer. A sada, narode, poslednja disciplina. Kročenje konja. Misliš da je dobra ideja da učestvujemo u ovome? Morat ćete, ako večeras želite da priđete sudiji. Možda ne moramo svi da učestvujemo. Viljame, žalio si se da ja sve radim sam, pa... Čekaj. Znaš dobro da me bole leđa. Jack, s druge strane... Ja sam oduvek bio nežan. Sećaš se kada smo pljačkali kočiju, tata bi govorio, Jack, obuci džemper. Kao da je juče bilo. Jack, obuci džemper. Jack, obuci džemper. Zašto svi gledate u mene? Averile, imamo lepo iznenađenje za tebe. Tako je. Ti ćeš za nas da središ sudiju. Zar to nije divno iznenađenje, a? Da, valjda jeste.
Odlično, onda ja verel taj, talični. I ti se prijavi jer moraš da svedočiš da je sudija smaknut. Napred, Averele. A gde napred? Imamo dva poslednja takmičara. Averel Smith. I talični to. Prvi je Averel Smith. Predomislio sam se, neću da idem, neću da idem. Napred, Averele, bolji si! Napred, dobar kroše! Kreći se! To je moj kauboj. Naučio sam ga svemu što zna. Talični Tome, proglašavam te šampionom. Žao mi je što vas prekidamo, ali sada završavamo. Posećam sve učesnike da ih večeras očekujem na svom ranču. Da li je Averel spreman? Krećemo! Nakon Rodea se ponaša malo čudno! Kao da nas ne poznaje! Šta više, kao da ne poznaje nikog! Mada, za to ne možemo da krivimo konja! Ej, Averele! Probudi se! Da li si dobro, Averele? A ko ste vi? A? Kogod da ste, izgledati mi smešno! Vidiš, kažem ti da nije u stanju da smakne sodiju! Iskreno ne vidim razliku od njegovog uobičajenog stanja. Nemamo izbora. Ja idem s njim, a vi čekajte ovde. Siguran si da se ničeg ne sećaš? Slušaj, znaš šta? Počinješ da izgledaš čudno. Dobro, čekaj ovde. Ja moram da idem. Poslećemo na piće. Važi. Zdravo, kupio bih jedan primerak. Evo, sveže oštampano. Ne, ja bih vanredno izdanje. Nemate sreće, gospodine, danas nema vanrednog izdanja. Reći ću vam šta da štampate. Nadam se da će da uspe. Gruvi je poslednja prepreka do našeg nasledstva. Pa da ga uzmemo, moći ćemo da se otarasimo taličnog Toma. Averel je uspeo, momci, svaka čast. Čitajte Palomino novosti, vanredno izdanje. Najnovija vest o surovom ubistvu sudije Gruvija. Istina je, uspeo je! Slušajte, sudija je upucan tokom prijema za takmičare na rodeu. Njegov ubica, izvesni Averel Smith, do sada nije uhvaćen. Svaka čast, Averele! Neverovatno. Pravi heroj! A sada natrag u Nothing Gulch. Imam hitan sastanak sa nasledstvom u kancelariji Augustusa Bettinga. Dobrodošli, gospodo. Sve je išlo po planu. Da, talični Tom je tu da posvedoči. Zar ne, kauboju? Sve je išlo tačno po planu, Joe. To je to. Više nam nisi od koristi, kauboju, zato ću... Samo trenutak. Postoji mala formalnost. Slušaj, radije bih preskočio formalnosti. Ali za promenu da uradimo stvari po propisima. Ako biste ušli ovde, molim... Očekivali smo vas. Porota je imala vremena da donese presudu. Izlazite pred sud uz optužbu za pokušaj ubistva, a kao što dobro znate, talični Tom može da svedoči. Vaša presuda, cenjena Poroto? Krivi bez sumnje. Podržavam! Izgubili su igru. I ja se slažem. Da, krivi su. Og, krivi sudio.
Svelo si ljudi, pranje gotovo, Lifu trazi sestinara. Vas četvorica ćete biti vraćeni u zatvor gde ćete ostati zauvek. Nalični tome, ti prevarantu, ti si kriv. Sve vreme si ovo planirao. Ako zločin možda planirate, loše ćete proći, dobro pobeđuje. Svi planovi Daltona sad propali su. Fondacija Henry Dalton, a banda u zatvoru. Ujka, Henry, nisi dobar bio baš, ali ti se prašta, deca vole te, znaš. Bogata deca pevaju ceo dan, slušajte baladu o Daltonima. Ovinki pevamo, to se zamanki, zločin nije dobar, zato smo dobri mi. Epa, to je to. Pronašao sam zatvor opet. Uhvatio sam lopove koji su ga ukrali. Mada, dvojica su još u bekstvu, ali siguran sam da ću da ih uhvatim jednog dana. I opet zatvor za četverac taj. Daltoni će biti tamo godinu bar. Planirali su posao i zasede, i koje će sve banke da posete. Ali spali su sasvim šašavi sad, zvali su taličnog da pomogne tad. U zatvoru su reče porota, kraj je toj baladi o Daltonima. I kraj je to balade o Daltonima. Kraj. Za Minimax produkcija Studio.